Miša, vi šta kažete? Možda je sve sad to preuranjeno da pričamo oko tih crnih scenarija, ne? Jer Slaviša je predobro rekao, naša misija prošle nedelje je bila da napravimo kompletne neke planove ili predloge za reševanje te fabrike. Jer nama svima što je prvo bitno je očuvanje radnih mesta, tako da smo prošle nedelje stvarno podigli na noge, možemo reći, cijeli Beograd i došli do kontakta, tako da su i gospodin vaš premijer Vučić i gospodin Paho razgovarali o tome. I vidimo da se kontakti nastavljaju do našeg stečajnog upravitelja, znači ministarstvo Slovenije obavešteno o svim nastali situacije. I ja bi najprije pričekala da vidimo kako će odreagirati ministarstvo u Beogradu, jer to su dobri signali ako se oni već sada su ušli, da su napravili kontakte sa ministarstvom u Sloveniji. Ja mislim da država Srbija će na neki način, dobro, nadamo se svi, pronaći neko rješenje da se tu normalno nastavi. Jer u petak su bili isto i sjepe kod nas u Pirotu, da su pogledali te ugovorene sa ugovorom. Ugovor o radu. Ja, da li smo mi ispoštovali te tačke iz ugovora sa državom. I oni su nas isto zamolili za kontakt za našeg strateškog partnera, za Hugo Bossa, ne, koji je stvarno tu sad u Pirotu drugi strateški sad po obimu, ali po planu treba da postane prvi strateški partner. Su potražili direktne kontakte, znači mail adresu i telefon i sve. I mislim da, kako su rekli, da će već u ponedeljak, znači juče, poslati neko pismo tom direktoru Hugo Bossa, da bi napravili i s njim kontakt. To je, recimo, kronološki, ako pogledamo, sutra je taj direktor od Hugo Bossa u Sloveniji, zbog toga je bilo vrlo važna ta posjeta stečajnog upravitelja Mure kod nas, da probamo stvarno usklađeno raditi i do tog strateškog partnera, jer znamo da i tamo i tu treba da nastane. I ne bi sad još o tim najcrnijim scenarijama pričali. Imaju strpljenja, definitivno dobijamo mailove da potvrdimo nastavak i druge sezone od septembra dalje. Je pa dejstvo to, kako ste dobro pitali, ne, šta je sa investicijama, ne? Da. Uz neke, mi moramo neke određene investicije uraditi da možemo obim prihoda povećati. Tako da imamo nekoliko kompleksnih problema koje moramo rešiti. Miša, kakve upošljenosti, šta je se zaradilo? Za sada je sezona je puna do isporuke normalno godišnjih odmora. Zarada je već problem par mjeseca, ne, to je normalno uz takve prihode. Ne možeš ti na dugi rok da daš i zarade i da kriješ, prati sve troškove, tako da mi smo bili u stanju u petak isplatiti 1/3 aprilske zarade. To sigurno na dugi period nije dobro, jer znamo da radnici trebaju da dobiju na rok svoju zaradu, jer zbog toga su i tu zapošljeni. To je i cilj bio tih naših svih aktivnosti u Beogradu sa ministarstvom, da mi što pre dođemo iz te situacije, da možemo normalno raditi, jer znate svi da je to za sve stres, za naše radnike i u proizvodnji i za nas sve koji se borimo dnevno sa finansijskim problemima, tako da što pre rešimo taj problem i da možemo normalno dalje raditi.